Sa nama je večeras jedan specifičan tip iz Pančeva. Vidjet ćete ga ako ga niste nikada sreli, on je malo od tog pančevačkog vazduha, ima jedno 2 metra i tako. I on je prvak Evrope u vožnji ovih nabuđenih automobila ETCC šampionat i zove se Duca Borković. Nisam te vidio još od Marakeša. Tad mi je krenulo sve loše bilo. Kad sam ja došao u boks sve je krenulo nizbrdo. Tad je bilo dobro, ali posle toga u svetskom je bilo... Dobro, ja sam pratio redovno šta se sve tu dešavalo i tako dalje. Imam sam problema s kolima, to smo videli još tamo u Marakešu i onda si na početku ove sezone krenuo VTCC, ali tako nisu mogli automobil da ti prilagode. Ovo je moje visine. Koliko si visok stvarno? 2,7. 2,7 do zemlje. Ali mnogo mali izgledam naspram Bobija Marjanovića, slikali smo sve. Pa naspram Bobija Marjanovića su svi mali, vrte, ali 2,07 je mnogo za trkački automobil. Pa jeste, pre nego što bilo šta kažem, stvarno velika mi čast što sam tvoj gost, onako... Možeš misliti, ja. Iz srca, stvarno. Velika čast što si ti prvak Evrope, druže moj, ja tebi da kažem. Jeste, ove godine je bilo teško. Nadao sam se da će biti bolje u svetskom šampionatu, međutim imao sam problema sa timom, sa mojom visinom, nisu prilagodili dobro tu Hondu, trebali su da se rade razne prepravke, međutim automobil je negde oko €1.000.000 i nije moglo da se odradi još jedan crash test da bi ja bio siguran, tako je, to je tu FI najvažnije. Ja tada kada sam bio, me to dosta iznenadilo, ti automobili unutra nemaju ništa. Ima sedište, menjač, volan, ne, ima taj roll bar, ali nemaš ono ni tepih ni ništa, to sve skida zbog težine. Ovi svi delovi kad se odlome, oni samo ovako na drugi uzmu branik i nakače na žabice. Znaš ti muziku da staviš unutra? Nije, nema ni muziku. Ja bi stavio. A vrlo je skupo, to je... Da, €1.000.000 košta jedan auto. 500.000 € samo šasija, ozbiljnog. Kako ti to, zato imate sve te nalepnice, imaš 1000 sponzora, a? Pa moram. Ajde sad da ne bude ovako da se... Nema veze, vidite sponzori svi, nema šta, NIS Petrol, to je čorba, ali tako, City of Pančevo, oni ti daju gasove. Tako, ima svega, Automobilski savez. Ima još u ovom evropskom šampionatu, vozio sam za mađarski tim, oni su još učestvovali u projektu sa dosta novaca, s obzirom da je za trke sve to vrlo potrebno. Ja sam malo zapurio da je vruće u ovome. Vruće je, sad smo ovdje konstatovali zato što ovi greju, ovdje ima neki okušinjac, ovdje iza... Ali dobar trening za mene, s obzirom da automobilu ima negdje oko 70 stepeni. Gubite li kilograme ko ovi iz formule? Ovi izgubimo što ti je 5 kilograma? Ja mislim da mi možda izgubimo i više, s obzirom da naša trka kad traje manje, što ja sam rekao da traje 50 krugova, nije naše su sprint trke 60 km, ali se voze 2 trke. Andrija je rekao da mu je to užasno jedna pa druga se vozi prvih 10 se obraćaju. Onaj koji je bio 10 na kvalifikacijama ide... Andrija je rekao da je to užasno dosadan sport i samo mentoli. Formulu nisam nikad stavio. Formulu ne mogu da uđe Ivan i eventualno ja. Ja sam ušao u Frencerom, bolid bio ovdje, onaj Red Bull, znaš. Jedva sam ja ušao. Znaš koliko su mali vozači Formule? Ja sam u Mekvarenovoj fabrici bio i sedeo sam u ovom bolidu Jensona Buttona. I sad ja sam imao problema sa širinom, znaš. Dužina mi je okej, ali kad su mi ubacili unutra, mogli su četvorica me vade napolje, znaš, pošto ovi imaju jeli po 50 kila ludaci. A meni su trebali noge da skrate, pošto to im je bila ideja da ne ode neku operaciju nogu. Pa kako je si prilagodio sad to? U ovom drugom automobilu, Seat sam vozio Seat Leon za evropski, drugačije su malo pravila, malo je jeftiniji automobil i bolje može se prilagoditi. Na svetskom prvenstvu to je bilo teško i tim je bilo loš, tako da imam i sud neki sa njima sad jer nisu ispoštovali sve to. Ugovore, tu mi je naš prijatelj i to bi volao da ovako javno kažem, s obzirom da je najbolji čovjek koji možda postoje na svetu, Novak Đoković puno pomogao, jer on čim je čuo da se ima problema, on je pomogao i sa advokatima i sa svim, tako da... Bravo! Ljudina, stvarno najveća ljudina koja postoji i svi treba da budemo ponosni što imamo takvog čovjeka u... Napravio sam i tebi jedan insert, a da viš malo ume to bude zanimljivo. Čekaj, što pušiš, isto ne probaš da uzmeš recimo ovo da recimo probušiš pod pa da hoćeš ono... Da udaramo motor tamo. Kao kremeto. Mogu razi ljudi nosi 52 hiljada. Staviti ono od rolera, znaš, ono je samo vidi. Samo da moji. Koji broj nosi Padim? Ne, od 47.
47, malo je to za tvoju visinu. A malo imam kratko nogu. To Kilibar da nosi isto. Evo da je Ivano desno, daj mene, kaj ima put. Da možemo obi unutra da ubacimo. Da, bez vezivanja samo. Oba. A ispada ti... To više nije puška, Burazir. To kod tebe tako zvuči? Dobro. Kad ispadne, to se čuje. Ozbiljno to njega. A to ti je ispalo? Šta ti misli? Ispalo Kravenko. Ne znam za učelična glava. Jumped in front of my car when you know all the time that 90 miles an hour, girl, is the speed I drive. You tell me Prošle mi ne. Ja sam rekao da je tebi užasno zanimljivo. Jel ti je ovo pomogla? Ovo je super. Pa to mi se pogleda. Pa zato vidiš, zato si ti dobar. Zato si prvak Evrope. Zato kažu da svakog uspešnog muškarca stavio da se vrlo druga. Želim se razgledam taj drugi auto. not the only soul accused of a hit and a run. Tracks all across your back. I see you had your fun, but can't you see my signals? I'm on the green ring. I see traffic jam. Ne, stvarno Si se ogrešio. Nema šta. Pa nije sad, ne vidi, nema Kad si veze, zadnji ne moram put sa da 140 kažem na da sat nešto- zakucao ogradu, A? teoretski. Pa ja sam rekao da je to je opasno, to je prvo opasan sport. Ja ne volim brzu vožnju, to je broj jedan. A drugo, ovo što Nije sam u rekao saobraćaju. da su kraće trke, to je već nešto sasvim drugo. Ali ja sam opet moram da se ogradim, ja sam mislio na Formulu 1. A ne na Borkovića. Ja sam mislio na Formulu 1. Prošle godine nije. To je mnogo bolje. Zvanični podatak gledanosti, VTCC ima veću gledanost od Formule 1. Imali su 505 miliona gledala Jeste, se to je najpopularniji... 700 miliona je gledalo VTCC. A uživo u Kini je bilo 200.000 ljudi, na primjer. Vidio si ti u Maroku isto ima 30.000. Tako, bre, te trke. Tako da mislim da nijedna trka ispod 50.000 gledalaca. Mada meni Marokanci nisu ovdje. Skoro kao Acen koncert. Skoro Negdje koncert. malo više. Da, samo se brže vozi nego na crnom koncertu. Prvak Evrope, velika stvar, zaista. Ja ne mislim, nego znam da ne samo na Balkanu, nego i u Evropi, niko nije bio prvak Evrope u dve različite kategorije. Ja sam 2012. godine bio šampion Evrope na brdskim stazama, a onda sam vozio kružne svetsko prvenstvo VTCC. To je bilo uspešno do Japana. U Japanu sam bio drugi ispred Sebastijana Loeba i svih mojih To smo vidjeli da on ne može idola. biti pobeđen nikako. Tako, nije mogao da me obiđe i posle toga, evo sad ove godine sam postao šampion Evrope i na brdskim stazama, tako da nije loše, ali ima Ovo su, brdske staze u stvari etapa relija koja se vozi, ne znam, 15 km, 10 km, zavisi, 3 puta i to je najbrže što može. Kad ti voziš ono sve po te fliče, To je brdske trke su kad si sam. Čekaj, to Ne, funkcionira. ovo samo vidiš koliko se on, Aco, ja strašno, Ja znam, one sve sam i onda sam uđeš sam se, ne znam. Tu je vozio Sebastian Loeb, on je bio devetostruki šampion u reliju. Protiv njega sam vozio prošle godine na početku ove i možda sledeće vidjet ćemo koliki ćemo Sad budžet čekaj, kakvi su imati. ti planovi? Da li se opet vraćaš u VTCC ili ćeš ostati ovde? Sve zavisi, ne, ovde neću sigurno, sve zavisi od budžeta, ili VTCC ili ima jedan novi šampionat TCR koji vozi 4 trke sa Formulom 1, znači pola sata pre Formula 1 imamo mi trku Singapur, Sepang, Šangaj i možda Soči u Rusiji, a imamo još plus naše trke, koliko dobro imamo stvar sami. su ta putovanja, čovječe, i te zemlje i tako dalje. Pa da, samo što ne stigneš. Prošle godine sam napravio 100.000 km autom i 100.000 milja leta avionom. Da, gdje su različiti kontinenti sve, znaš. Pa dobro.
Ko ti najveća podrška? Ajde, ja ću to ti pitam, iako ja znam odgovor, ali moram da te pitam da bismo spomenuli. Supruga, naravno. Ja ću da je mahnemo, da. Tu je moj brat, moja familija, majka i želeo bih da kažem, iako je ovo fan emisija, ovu titulu posvećujem mojim pokojnom ocu koji je na početku ove godine preminuo i koji me izveo na ceo ovaj put i koji je isfinansirao ozbiljne pare, možda i veće nego što ja ikad potrošio. Pa sad. Uglavnom milioni su u pitanju, tako da ja se šalim sada, ali njemu posvećujem ovu titulu jer ne znam da sam bio ponosan, ali mi je jako teško, ali takav je život. To je život, sve je. Dočekali su to Pančevo, ima si doček, to je, ja ti rekao, onako za vozača nesvakidašnja stvar. Obično čekamo vaterpoliste, košarkaše, odbojkaše, fudbalere s kamenicama. Ja bih volao da, pošto ja nekako razbijem zid u automobilizmu, probijem led. I to bukvalno. Da. To je bio ne drugi put, 2012. mi već grad Pančevo priredio doček. Ovo je bilo drugi put i volio bih da se zahvalim čelnicima grada i svim ljudima koji su bili. Bilo je stvarno dirljivo i hvala sam. Sljedeći put onda sa svetskom titulom. Sa svetskom ćemo izviniti do redu. Stvarno ne mora da se penja na balkon, zato što kad stane ne već ko na balkonu. Svi Miranje. Pa nije sve super, stvarno sam malo znao o tom sportu, nisam Ne, ovo je veliki te sad pitao. Pitaj ga. Svašta bi te pitao sad. Kako nemam, imam ja ličnu kartu. On ima. Kalinić nema vozačku, on ima. Kalinić nema, da, ne znam da li nema vozi ko da nema. Ne, Kalinić su oduzeli. Ne znam da li nema vozi kod Vozi kod da nema. Ne znam da li nema vozi. Pusti. To mora se svi živi zdravi na kraju, to je najbitnije. Duco, ja ti zaista od srca čestitam. Imao sam prilike da se tu upoznamo i družimo tu negde kada si krenuo tu VTCC priču i ja sam na tom putovanju imao prilike se uverim koliko si dobar momak i pošten čovjek i zaista si zaslužio ovakav uspjeh i nadam se da ćeš uzimati pehare i medalje dokle god se budeš bavio ovim sportom. I tebi mnogo hvala da si se došao večeras ovdje, zaista. Hvala ti na ovim rečima. Sljedeći put ja vozim. Važi i sljedeće godine neku opet egzotičnu trku da idemo negdje zajedno od toga. Japan sam ga pustio, ali... Japan je bio dobar. Tamo sam još napravio ozbiljan uspeh. Znaš čega se setio sad kad rekao smo vozačke dozvole? Slušaj, gledaj, vi ste mene godinu na brzinu. Ralf Schumacher je još vozio i negdje su mu u Švajcarskoj, pošto je on prijavljen u Švajcarskoj, negdje je vozio prekoračenje nekom ogromnom privatno i oduzeli smo vozačku. Jer ti znaš da je bila frka da nije mogu da vozi formulu. Da. I nema vozačku. Da. Naravno, zato moramo svi da pazimo da se... Da, nije mogu da vozi formulu, nije mogu da vozi tu trku jer mu oduzete vozačku dozvola bila. Pa dobro, logično, možda dozvole da vozi. Zato automobilisti moraju da budu primjer. Ne dobro, vas forsiraju sa tim i sve. Znaš što imaju brandire, one gluposti, sve kao ne smiješ voziš ako si pijan i ovo sve. Malo daci, bre, šta ti, rigorozno. Jedan poklon za tebe, pošto vidim da se sviđa ta kaciga. Kaciga, dobra kaciga. Ozbiljna kaciga, imaš gajta neki ovdje. A vidi ovo je još bolje. A za mene? Potpiši onaj, čeli, evo. To je to. Radi vizir, možeš otvori, a? Sad možda me voziš. Ništa, ja ništa. Zašto ti je ta kaciga? Za čeličnu glavu jesam ti rekao malo. Zato tebe lupa tako to. To je kad je ovdje. Kad se desi, desi se. Ok, mislim da je vrijeme da nešto pevaš.